Mi smo preprošle nedelje najavili Zlatnu rukavicu. Finale će se dogoditi u subotu 25. novembra od 19 časova u Beogradskoj areni. Nama su se danas pridružila dva srpska trenera i oni će nam najjasnije reći koliko su naši bokseri spremni, kako će biti situacija, odnosno šta oni negde priviđaju. U pitanju je Mane Marčeta i Tomislav Antelja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Mi smo se ovo na brzaka sada kada ste ušli. Kako ste? Evo vidite, malo smo zbunjeni, ali... Jeste stigli da se smestite, opustite? Da, trenutno smo okej. A što ste zbunjeni? Pa ne, malo smo više umorni smo od svega, pošto već mjesec dana smo na pripremama, tako da imamo neki kontinuitet koji smo napravili, malo više umora. Kakva je situacija sa našim bokserima? Ste spremni? Spremni smo. Mjesec dana smo priprema bili, bili smo na turniru u Makedoniji, pre ovoga na Zlatnom gongu imali smo 5 finala, 3 zlata, 2 srebra. Sad smo, znači, plus 2 nedelje pripreme, malo smo se i konsoliduvali i smo pokupili još neke boksere koji su zbog obavezne fakultete imena na poslima bili zauzeti i nisu mogli da učestvuju na pripremama i da uzmu učešće na turniru Zlatni gong u Skoplju. Ovo je, znači, 60. po redu tradicionalna rukavica. To znamo, da, rekao nam je Nenad Borovčanin kada je gostao ovde kod nas. E sada, kažete da su spremni, da su za ovih mjesec dana su napredovali ili su stagnirali ili je bilo nekih povreda, šta se dešavalo? To nas konkretno interese na tim pripremama. Ne, pa povreda, hvala Bogu, dragom, nije bilo. Kucnem u drvo. Da, koje? Ajde ti. Ono nema drvo u blizini. Svi da kucnemo, da. Da, moram. Da. Gde sam stao? Ko povreda, da. Da, nije bilo povreda. Niko nije bilo povreda, hvala Bogu. Svi su u kilaži, svi su spremni. Željni su borbi, što je jako bitno, tako da očekujem da će da pružite sve od sebe. Znači, ekipa, sastav reprezentacije je potpuno podmlađen. Napravili su spremna generacija. Šta to znači, koja je donja, koja je gornja starostna granica? Pa vidite, prosjek gledam je oko 20 godina. Svi? Pa da, prosjek znači. Neko ima 23, neko ima 18, ali sve o svemu. Jako mlada reprezentacija i imamo neku viziju kao Olimpijski igara u Tokiju, samo ne znam da će ta vizija da nas ostvari. Mi ćemo dati sve od sebe, naravno imamo veliku podršku i Ministarstva sporta i države cele da se boks vrati na staze gde je nekad bio i gde mu je mesto. Treneri su, znači, sakupili smo mlad sastav trenera, mi smo svi zajedno bili nekad reprezentativci, zajedno smo boksali u ekipama. I koliko su se stvari promenile, da napravimo jednu retrospektivu iz tog vašeg perioda kada ste vi bili mladi u punoj snazi? Ne kažem da danas niste, nego koliko su se stvari. Odmah da se ogradim, da ne bude... Ali dobro, danas više odmarate, sad više gledate druge kako mašite. Sad nam je još teže. Sad vam je još teže. Onda se misli samo na sebe, a sad moramo da mislimo na sve. I na sebi i na druge, da. Sakupili smo mlad sastav trenera, znači ja sam najstariji sa 40 godine. Još ne imam puric za koji dan. Pa dobro, lepo što otkrivate godine. To što nijedna žena ne bi uradila. Nisam žena. Dobro. I mislim si da bi zajedno prezentacije, znači sastav prezentacije, trenera su Mane Marčeta koji je sad sa nama, Milan Piperski i Slobodan Kostić. Četvorica. Četvorica, da. Kako se vi pripremate? I ko je strožiji od vas dvojica? Možemo da napravimo neku paralelu? Pa Toma je strožiji, ja sam malo blaži. Pa ja sam dobro lako, da. Policajac. Pa od prilike, tako da uglavnom sve probleme meni govore, pa onda ja prenosim. Pa znate kako se kaže. Dobar i loš, tako se kaže u narodu. Da. Ali dobro, uglavnom meni se žale za neke povrede ili ako nešto mi smeta, pa onda ja prenesem dalje. Ne, ne smije da kaže nikom, ipak sam ja šef, pa onda. A preostala dvojica? Pa tu smo svi, u principu nas trojica smo asistenti koji pomažemo faktički. A ko je zadužen za šta? Kako ste se rasporedili? Pa uglavnom plan i program imamo na početku, pre okupljanja napravimo sve, dogovorimo se oko plana, program, svega, napiše se i svako zna svoj deo posla. Je svako ima svog boksera ili svi bokseri su vaši? Ne, različito. Svi su naši. Da, svi klubova su, cele Srbije i izabrali smo najbolje. Nekada se koji iz kog kluba. Jednostavno se svi zajedno boksujemo za isti tim, imamo isti cilj, boksujemo po istom zastavom, tako da bukvalno ne postoje razlika ni jednog boksa. Ima tu i boksera iz klubova u kojem smo mi treneri, ali to se ne primeće nikakva. Dobro, vi ste rekli nešto što je veoma interesantno, to je da ste svi tim i da radite zajedno za isti cilj. Međutim, kada je borba u pitanju, tu je jedan bokser. E sada, koliko je važno da on u glavi ima taj neki viši cilj, ceo tim, ono za što je sa svima trenirao, a ne svoje lične ambicije i svoje lične ciljeve? Ako vidite, kada treniramo, kada smo zajedno, svi pomožemo drugome. Znači, svima je cilj da naši prijatelji, kolege, bokseri, da postignu što veći uspeh i da pobeđuju,
a kad si u ringu, onda se boriš sam. U ringu si ti sam i s protivnikom, tako da tu nema šta, ali da bi taj timski rad pomaže, da bi svi oni bili bolji kad nastupaju. Znači, jedan drugo pomažu kad im je teško, guraju, bodre, nekad ih teše, nešta, sva šta se tu dešava. Ili se jadaju o nekim ljubavnim problemima ili pa ja, ili su meni ne smiju da kažu. Ili su bokseri tvrdi da kažemo da nema nikakvih problema. Nema, i da nema emocija. Nema emocija, nije u tom aspektu. Spolja gledac, iznutra jadac. Pa, obično to tako biva, pa, da. Ne, mi jeste da je pojedinačan sport, ali mi smo u stvari tim. Kao jedan veliki tim i kao jedna velika porodica koja se pomaže i koja smo uvijek tu da im pomognemo, izađemo u susret za sve što treba. Mm-hmm. Ja sam rekao, Toma je malo strožiji za te neke stvari, mi smo nastavili. To smo malo, u stvari napravili. Da, otprilike balans koji smo tu, jer ipak su to i u neku ruku i deca, jer to je sve 96. 97. 98. Ovaj godište, mm-hmm, generacija. Tako da, ovaj, a inače oni međusobno se svi znaju dobro i privatno se i druže i poznaju se. I... Ili ima sujete između njih? Ne. Mislim, sada jesu tim, ne. Zato što će, evo, ne slaže se. To ne znam već. Pa ja, koliko sam primetio, nema toga. Dobro, za sada, za zlatnu rukavicu ne smije biti sujete, s obzirom da svi brane našu zastavu, odnosno svi su tu u ime Srbije. Da, i svi će da reprezentuju svoju državu, znači... Tako je. Pokušavamo da boks vratimo na staze stare slave, pošto potencijal imamo i talenta imamo. Ovaj stručni štab, tada mi smo učili od najboljih trenera na svetu, znači neka je pametna prepisuje. Znači, bukvalno smo neke stvari prepisali od reprezentacije Rusije, Kube, Kazahstana i svih tih ostalih svetskih sila. To sad sprovodimo. Nije lako doći do tih promjena. Znači, imamo taj problem što su trenirali se po nekim starim metodama. Naravno da ta deca nisu krivi ni ti njihovi treneri, pošto su imali mogućnost da vide nešto drugo. Mi smo se skupili, dali smo sve od sebe i posljednjih par godina, četiri, pet godina se radi na tome, na usavršavanju trenerskog kadra. Tako da smo često i u Rusiji, nekad ja sam odem na gledam pripreme ruske. Mm-hmm. Čak sam morao da naučim ruski jezik da bi to... Ovaj, da bi razumio i da bi mogo sve da sprovedem kako treba. Tu sad to neko znanje sad prenosim, da kažem znanje po znanjacima navoda, ne želim da pričam o svom znanju, ali prenosim ono što sam video i što sam čuo od najboljih trenera na svetu, svjetski prvak, olimpijski šampion, da prenesem na moje kolege trenere i mi svi zajedničkim snagama pokušavamo da nametnemo taj neki novi stil, napravimo unificiranu školu boksa u Srbiji, naravno uz svesrdačnu pomoć i veliku pomoć Nenada Dobrovića, našeg novog predsjednika, sve krenulo na bolje, znači pripreme su krenule, mi smo imali pripremne prezentacije u posljednjih par godina. Sad se vraćamo na vrijeme kad smo mi bili bokseri, kad smo Mani i ja Piperman bili stalno po mjesec dana zajedno i planinama i u šumama i po snegovima i po lijepom vremenu. Delili smo dobro i zlo i sad ćemo da pokušamo nas dvojice i naše ostale dvojice kolege da prenesemo i da vratimo boks tamo gdje imamo mjesto. Mm-hmm. Mane, kakvi su ljuti protivnici? Ljuti. Pa vidjet ćemo za sada, ovaj, u principu su iz regiona. U principu oko. Su ljuti. Da. Pa mi imamo malo samo problem, mi imamo veoma mladu ekipu i bez obzira sad na tu želju i na to neko znanje, fali im dosta malo iskustva. Međunarodnog. Oni svi u principu boksovali su ligaške mečeve koje su ovdje u Srbiji, da, u zemlji. Tako da ovo će biti eto, za njih jedno iskustvo više i nadamo se u nekom narednom periodu da ćemo sa mečevima i sa tim pripremama koje budu se dešavale sljedeće godine, da će oni jednostavno steći to iskustvo i da će to sve biti lakše za razliku sada. Mm-hmm. Tako da govorimo o takvim međunarodnim turnirima i prilikama da se oni pokažu i dokažu, kolika je mogućnost, evo recimo, na ovom turniru da oni napreduju, da ih primeti neko ko je zadužen? Pa dosta. Ima, što kažu, nikad poraz, uvijek lekcija, tako da dosta stvari mogu da nauče i da i jednostavno da vide, a ujedno i da osjete. Jer ovo je isto... A može neko njih da vidi, da im kaže, želim da vi pređete negdje drugdje da trenirate, da idete u stranu. Primeti se, ne znam kako to ide u boksu ili postoje menadžer isto kao u ostalim sportima. Da, to je već profi boks, to je već druga priča, za razliku ovdje. Olimpijski boks. Jel oni ovi rekreativci mogu da pređu u profesionalce sada, s obzirom da imaju tu 20 godina? U profesionalce možda ko hoće. Može ko hoće. Znači, profesionalce nema pravila. Ovo je u principu amaterski boks. Prvenstvo Evrope svake dvije godine, prvenstvo sveta isto svake druge i svake četiri olimpijske igre. To je najznačajnije i najbolje. U međuvremenu su međunarodni turniri koji se dešavaju širom Evrope i sveta. Sada sve zavisnosti od zemlje gdje se koja nalazi, znači onda bira što bliže sebi da bi mogli da zbog putnih troškova, zbog... Koje godine su najbolje za, recimo, početak treniranja boksa?
Pa da bi počeo da... Znate šta bih isto voljela da istaknemo? Pošto uglavnom mi govorimo o muškarcima, da li mogu i dame da dođu i da se... Ja imam u klubu upravo negde oko 10 žena koje treniraju, tačni devojaka i žena. Znači, uzrasti su... Šta znači devojka, šta žena? Pa uzrasti su od 8 godina do 45, eto, na primjer. Da. Što dolazi. I masovno dolazi sada. A koji su njihovi motivi za treniranje? Pa jednostavno... Da se odbrane, da se zategnu. Pa i to, a i više i zbog izgleda samog. Zato što je naporni su treninzi, nije lako, radi se dosta. Ali imaju one te mečeve? Imaju i mečeve, isto tako. Sad sve zavisi ko se za šta opredeli. Znači, nije obavezno da mora da bokse, da bi trenirala boks. Znači, može jednostavno dođe da trenira rekreativno, tako da sve zavisi ko šta želi. Je li može danas od boksa da se živi u zemlji Srbiji? Da to bude i profesija? Pa kako da ne, naravno da može. Klube su dobili stipendije, države su dobili stipendije, dobili se premije za mečeve, dnevnice, sve to uređeno i da. Znači, bilo je bolje, ne kažem, kad smo mi boks u naše vreme smo zarađivali. Da, to je bilo totalno drugačije. Zarađivali smo kao fudbaleri prve lige, ali malo je to opalo sve, ali mi će se to sada da vratimo. Mislim, ne možemo da obećamo ništa, ali možemo da damo sve od sebe. Da to bude kao nekada. Da. Je li boks vaš život? Vidim da imate i interesantnu majicu. Pa ja ne znam drugačiji život sem boksa. Ko vam je to na majici? To nam je Nino Benevuti, čuveni bokser. Ko je vaš omiljeni? Pa nisam nekada idole. Tyson, po vašem mišljenju. Po mom mišljenju. Samo njega znam. Svako je interesantno. Svako je najbolji u svoje vreme. Ne možeš da kažeš da nije bok sveta bio Mohamed Ali, da nije bio Tyson, da nije bio Leon Lewis najbolji, da nije bio Holyfield, da nije Kličko. Svi su najbolji u svoje vreme. Mislim da kao je futbaler, ne možeš da kažeš da je najbolji sveta Pele ili da je Maradona. Ko je bio najpopularniji kada ste vi bili bokser? Pa Mohamed Ali je bio najpopularniji. On je sinonim za bokser. A srpski bokser, ko je bio tada najuspešniji i najpopularniji? U meni najbolji bokser je bio Slobodan Kačar. Da, naš. Olimpijski pobednik iz 1980. u Moskvi. Tako da je profesionalni prvak sveta. A u današnjici je li ima neki naslednik? Od naših? I od naših, ali i na svetskom nivou. Za mene su svi naslednici. Nemo niko da izdvojim, tako da... Da. Sve i pojedno ako volim. Da se ne bi sad posvađali pre zlatnu rukavicu. Vreme će pokazati, razumemo, apsolutno. Svako radi za sebe. Svako svoj majstor, pa kako budu trenirali, kako se budu zalagali, tako će da im se vrati. Jel očekujete da će biti u subotu zaista pravi spektakl, s obzirom da je 60, jel tako? Da. Jubilarni i prvi put u Beogradskoj areni. Da. Ulaz je otvoren, svi su podržali, koliko primećujem gotovo svaki medij će prenositi. Ne, da, stvarno je organizovano i medijski pokriveno. Tako da mislim da... Mislim da rekao ne, nisu podržali. Da. Dobro. Tako ste odgovorili kao nisu. Dobro, podržano je. Gde sam sad stao? Koliko publike očekujete? Pa ne, ne znam. Znači, dobro je što nema futbala u to vreme. I subota je, ljudi su negde slobodni. Subota je slobodno, 19 sati je. Besplatan je ulaz. Besplatan je ulaz, što je jako bitno. Tako da, mislim, stvarno je bilo bez veze, pogotovo ljudi iz Novog Beograda, koji imaju to blizu, da ne veđu da pogledaju vrlo interesantne mečeve i koje, mislim, spektakle koje će biti sigurno. Koliko će to trajati otprilike? Ili imate predstavu? Pa biće, znači, biće 10 mečeva, znači, da traje meč u polovicu 15 minuta. Znači, nekak 2,5 sata. 2,5 sata jednog dobrog meksarsa. Dobro. Dobrog programa. To si htjela da kažeš. Dobro, momci, hvala vam mnogo što ste bili danas. Hvala vam, ja vam da vas gledam. Jo, divno. Hvala vam. Pozdravite. Nadam se da ste doći da uveličite tu našu predstavu. Pa mi sve živo obilazimo po gradu. Pa možete i boks. To ćemo i boks da gledamo. Pa jeste nekad bili na boksu? Ja nisam nikada u životu bila nekada. Nisam ni ja nikada. Ozbiljno? Da. Gledala sam neke prenose, ali nikada nisam. Totalno drugačije. Uživo, da. Da, totalno drugačije. Ćemo biti negde tamo pored ringa, da možemo sve to da ispratimo. To su vam VIP pozornice. Pa to je onda odlična prilika. Zato što pitamo, jer nas interesuje, važno je gde sedite, da možete da doživite taj neki... Kako da ne, što si bliže, to je lepše, naravno. Da. Bliže vas i... Bolje se čuje. Bolje se čuje. A dobro, neće biti stresno? Da, za žene. Ne, ne. Ne. Dobro. Biće stresno. Sve smo razjasnili. Hvala vam puno što ste bili. Pratit ćemo vas i onda se nadamo da ćemo sledeće nedelje ovde da predstavimo jednog srpskog pobednika. Zlatne rukavice. Nadamo se. Da će Bog da bude tako. Hvala vam. Pratite nas i dalje, poštovani gledalci, u nastavku Dobra muzika.